Isto. Pa eto, mislim... Napredak. Da, dobro je. Ovako treba da kaže. Kad ja nju jedno, ona meni sto, to je tako uvek i bilo. Tako da, eto, ne znam o čemu ste još pričali. Ma svašta je bilo, ali mislim iskreno, ja mislim da ovde ja žalim svoju sudbinu kako nemam stavi karakter u stvari. Nije ovo sad nešto da sam ja njega nešto, nego je mene blam preko čega sam ja sve prešla ovom dečku, nevezano za ove polu, ove, kako da ih nazovem, ove polu devojke, nego pričam i o tome, o vređenju porodici i tako dalje, gde ja njemu naravno nisam ostala dužna i govorim o tome da sam ja ostala njemu dužna da bi možda bila pametnija i finija, možda moralnije, tako da bi se možda napravila boljom u nekom svetu, ali iskreno boli me uvo, tako da vidjet ću, iskreno, žao mi je samo što sam upsovala porodicu i to, ovo sad ne znam šta je još poenta klipa. Jel mislite da imate perspektivu? U vas dvoje ste stvarno svašta nešto prošli ovde. I preko ozbiljnih stvari ste prošli. Pa iskreno, ja nakon ovih nekih stvari koje su se desile, mislim sve manje i manje, ali iskreno zavisi mi od raspoloženja. Znači, jedan dan ustanem, sve mi je super full, drugi dan mi je sve katastrofa, tako da samo mi od raspoloženja zavisi, ali je poenta mog blama i prelaska svega preko čega sam prelazila, gde su ljudi govorili da ću ja njega nešto da sjebem, zajebem i tako dalje, a sasvim je bilo obrnuto. Tako da, eto, to je to. Dobro. Pa da ne dužim puno, mi ćemo ostati u ovakvom odnosu kao što smo sad. Evo, posljednjih mjeseci i po dana, niti se vređamo, niti nešto jedno drugom. Tu smo, pomažemo se, bit ćemo zajedno. Ipak ima ona emocije prema meni, ja imam još prema njoj, ne mogu ja sad tu da... nešto pravim sebe budalu, da se mi svađamo ili da bežim levo desno od nje. Tu smo gde smo, vidjet ćemo šta ćemo napolje moći. Mirica, je li ciklus kako treba? Zbog toga je klip. Nisam još dobila. Trebala sam da dobijem u subotu, ali iskreno ja očekujem menstruaciju svakog momenta zato što imam prosto simptome PMS-a. Mislim, evo imam i bubuljice i sada ne objašnjam i tako dalje. Molim? Isti su trudnoće. Pa ne znam da li su isti, ali ja se zaista osjećam isto kao svaki put kad treba da dobijem menstruaciju. Sad, kako to da kažem? Kaže da su isti simptomi kada žena ostane trudna. Pa dobro, možda je to sve individualno. Možda je to sve individualno, iskreno. Kada bi se desilo da si ispostavi da si trudna, jel bi rodila dete? Da, naravno, ja sam protiv abortusa u svakom smislu te reči, tako da... A ukoliko su njegovi striktno protiv? Pa njegovi, mislim, to mora onda vidi sa njegovima, možda i moji, možda su i moji striktno protiv, imaju pravo zašto da budu, samo ja verujem da se ne oglašavaju sigurno. Ma vidi, Ivana, to je dete u pitanju, nema to zezanja s tim stvarima, mislim, neće se s decom neko igra tu, da li će moji da kao ne možeš, trebam čekam dete, mislim, kakve to veze ima. Razumeš? Mislim, ja bi iskreno voljela pre da sam našla neki posao kad izađem odavde, a ne da izađem sa stomakom. Tamo sam smršala, ali naravno da bi zadržala dete, mislim, šta. Jeste imali rizične odnose? Jesmo. I svaki odnos je meni bez zaštite rizičan, iskreno. Ti kažem, jer ja imam drugarice koje su zatrudnele, ono, mislim, ne, nego na razne načine, nekada ne objašnjam sad. Tako da, naravno, meni je taj svaki odnos rizičan i s obzirom da ne pijem kontracepciju. Jel pazite, ne pazite? Pa kako kad? Kako kad? Kako kad, majke mi, evo. Ti si nam najozbiljniji slučaj do sada. Da će Milan kad dođe s testom pa... Ma ne, mislim, iskreno, ja i dalje bih da sačekam stvarno, zašto mi je na početku isto kasnilo 20 dana ovde, a i sad sam bila pod nekim stresom zbog ovog čoveka ovde, tako da sačekat ću još. Pa kao, ajde da mu rodim dete. Kao, bila sam u stresu zbog njega, pa i dete da mu rodim. Jadna moja majka šta sluša, verovatno, hvala Bogu da sam... Šta misliš ti, Terza, ja sam pitala, da ako su tvoji striktno protiv, ne mislim da oni žele... abortus, nego ako mole Boga da to nije tačno, da nije trudna. Ma oni se ne pitaju to ništa. Pa ja imam 33 godine, neću ja živim s mamom i tato. Pa šta, mislim, realno. Pa šta, pa nije dete igračka. Ja, ako sam trudna i ako oni mole Boga, ja ću njima dati da viđaju svoje unuče. Mene to ne interesuje. Neka rešavaju se svoje stirke. Kažu, nisu za... Ne mislim da oni traže abortus. Ne, ne, kažu kako. Jeste vi zajedno? Da. Jesu! Čujemo onda ti? A jebo te, spavamo zajedno. Znam, nego vidio sam da se, šta, kao pričate kao da vi ste zajedno. Ne, pa pričamo ja kao... Pričamo o sceni koji ćete desene. Ne, to kao, loše je ona... Tu ništa nosi se za comor. A što niste ranije rekli ljubo što da spujemo noćas, da ste u vezi? Da, ljube se ceo dan, ja gledam. Pa mi smo u vezi već odavno. Nećemo trudnicu da nerviramo polako. Mislim da... Pa dobro nije Terza trudna. Ne, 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 ja pa šta je meni to limonada?
Ne, vidjet ćemo šta će ovih dana, stvarno ni meni nije. Jel bi voleo da je trudna ili ne bi voleo? Pa iskreno, ne znam. Iskreno, kad legneš, jel kaže, joj, da je Bože. Ne, znaš kako, iskreno, to bi prvi put sad da razmišljam o tome, znaš, ono, ako se desi, opet mi je nešto pomešano osjećanje, da ću ja kao otac trebam, život moram skroz drugačije malo da menjam, da... Znaš, u glavi mi je, sve mi prolazi, iskreno bi voleo... Ma u glavi je što nemamo dinara, nije ništa drugo u glavi. Iskreno voleo bi, ja da ti voleo kažem. Bi, voleo bi, iskreno... Radno sposobni mladi, e, pa sad, da li. Moralo bi posle mnogo toga ti stvari da se promeni, da zategnem malo, malo da gurnem jače, da radim, da zaradim za ma to dete zbog do nas. Para. I sve to ide drugačije, nema malo opuštanja takvog. E sad vidjet ćemo šta će da bude. Ja ne, ja vidi, neće ja igram ja s njom kao ona rodi kao da ja do dete ne prihvatim ili nešto. Tamo posle, ja kad bi znao da je trudna, ja bi izašao napolje, napravio bi svadbu. Da. Napravio bi svadbu i to je to. Hvala ti, da čujemo lady, lady, izvoli. Uuu, pa oni su se pomirili. Katastrofa, užas, jel to treba da komentarišem? Ne mogu da verujem da su se pomirili, ne mogu da verujem šta je Terza sebi dozvolio, opet će Milica da te ukanali, opet ćeš da zaratiš na celom kuću. Evo već očekujem da ćemo ti i ja ući opet u sukobe, jer tvoja devojka mene konstantno provozi. Ja sam rekao, ša nju vređa, sad, na primjer, govori, mene ne zanima ljudi da se svađam s vama i da se vređam. Možeš, ali ne moraš da mi to namećeš zato što ja ne želim s vama više da se svađam ovdje. Ostajem, možete da jebete 101 majku, ja neću stati od. S obzirom da mene provocira, da me vređa, da se tako uvređava na komentarisanje salate koju je presolila, nisam ti znala ko je solio. Nisi, to mi se jako svidjelo svaka čast. Nema više. Meni je ovo užasno preko čega oni mogu da pređu. Jedno drugom, katastrofa, očekujem da ćete opet imati neke sukobe. Tako ćete reći za Janjuša i Janjeli ako se pomire. Ne, ja očekujem da se oni pomire. Ali isto je on. Isto nju vređa. Pa isto je nju vređa! Smatram da nisi treba da se dozvoli da se pomire sa njom. A tebe ću kad izađe. Izvini ukljen. Uglavnom, ja očekujem da ću imati sukobe sa njim zbog njegove djevojke koja konstantno ima potrebu da vređa. Meni je katastrofa ovo da nemaš svoj stav. Iskreno očekivala sam da ćeš zauzeti neki stav kojeg ćeš se držati i onih reči koje si ovdje sve pričao da se sa njom nećeš pomiriti, da nema šanse jer opet kod vas su bile jako krupne stvari. Blizam se da nosim, iznosit ću mišljenje, zabole me kurac i dalje su mi bila sam ja trudna. Nemojte da me štedite, neće ni ja vas ne brinite. Bićeš ti dobro, Milice, ja ću biti tu za tebe ako ti nešto bude trebalo. Može dođu sljedeću sezonu s Bebom. Sve u svemu, ja nisam, jedino za ovaj odnos nisam. Od cijele kuće jedino za ovaj odnos nisam, jer mi je van svake pameti. Okej, vaše mišljenje, to je to. Normalno da komentarišu na osnovu. Možeš pljuvati, da vređate. Još malo prvo sam vidjela kako se kači na Šaj Mionu, van svake pameti. Okej, vaše mišljenje. Gledali se, šta vam radim, budite dosadniji malo. Ne morate da štedite, brate, radi mene. To je to, ona ako ulazi u konflikte, s njom se svađajte, nemoj meni da govorite. E, Terza, reći joj, ja s njom, što se tiče svađe njene, ja sam joj rekao, izvoli, radi što ćeš. Ja više se s vama ljudima, ne svađam se. On te prenesi sa kurcem na novinarima, nevezano za mene. Nema veze to. Šta priča? I to ti ne moraš da... Tako je, ja sam s to legi reći. Meni je Terza u puti izvinjenja, ja sa njim nisam pričala. 15 dana nisam pričala zbog te situacije, ja nisam kao vi, da se posvađate danas. U roku od sat vremena sedite, jedete, ne, ja sam njemu jedva prešla preko toga. Ajde, čujemo tebe kao bivši najbolji prijatelj. I Terza prihvatila. Šta da kažem, što se mene tiče, ja bi voleo da dođe do trudnoće, stvarno. Ne te želje, čestitke, nego da li misli da će opstati. Prvo što kad uzmemo u obzir sada i Milica šta je izjavila i Terza da bi oboje želeli, zašto bi ja bio protiv, daleko od toga. A sad za taj odnos mislim da će i tekako da bude poljuljan. Ja mislim od strane Terzine porodice napolje, ali da Terza to neće dozvoliti. Čovjek ima 33 godine, tako da pokušat će to nekako, ako dođe, ovo sve pričam, ako dođe do trudnoće. Zašto hipotetički njegovi govore da mole Boga, a to nije tačno, jer on ništa nije ni video, ni čuje? Pa zato što smo vidi, pa zato je Milena isto navela neke činjenice, da kažem. Ma Milena mi je 2% rekla, kako znaš. A što se tiče Milice, ja u to ništa ne verujem dok se ne izađemo napolje, dok ne vidimo šta je stvarno. A naravno da će da imaju takvo mišljenje zbog njihovog odnosa. A šta ja trebam da ustanem ovdje da kažem?
Šta kao, nek rodi, nek tete ne zanima? Ne, stani. Kao se ti obrazi tvojima? Ali čekaj, šta sad treba da to kaže? Naravno da neću to da kažem. Ako bude, bude bilo, ako ne bude... Samo ja ću ukratko da kažem, to što se iznosi meni i tako dalje. Ovako, ja šta god da sam radila u svom životu, ja momke varala nisam i tako dalje, niti sam bila s nekim za pare, niti bilo što drugo. Ne, ne znam, zašto, na što aludiraju? To ne, da si neverna, sigurno nisam u fazoru. Ne, nego šta? Ja mislim da će po svaku cenu, ako Milica ostane trudna Terza, pokušati da izniveliše to da se budu zadovoljni. Da sam radila stvari koje ne... Da, da, ja kažem da sam, okej, izlazila, blejala, koristila što sam koristila, ne koristim, ne interesuju me te stvari više. Ja sam i tekako isto neko isto koje radi, imao radnog staža, ljudi predstavljaju ovde od mene kao da sam ja izlazila i blejala po 7 dana, ja sam neko koje radio 5-6 dana nedeljno, apsolutno me ne interesuje. Ne mislim za sebe da imam neke loše karakteristike u smislu prema momku, prijatelju, porodici, to je to. Prema svom detetu sigurno sutra da neću imati i to je to. Šta sam ja radila, zajebavala se, sprdala se, blejala, naravno i nekajem se ni zbog čega od toga i to je to. Samo da završim izrečenicu. Ne kapiram. O Milica, dobro, to se obrati njegovima. Pa ne, evo, obraćam im se, ono ne interesuju me, razumeš? Samo sam rekla da me ne prozivaju i to je to. Jer ja iskreno, ja iskreno kad izađem, ja ću isto njih da isprozivam adekvatno ako su oni rekli nešto što ne treba i to je to. Znači, apsolutno, moja majka, sačekaj bre, Monjo, moja majka apsolutno sigurno lošu reč za njega nije rekla, iako je on ovdje iznosio šta je iznosio o njoj i sve ostalo koliko je vređio, tako da njegova porodica neka govori šta misli, moja meni bitna i to je to, razumeš? Naravno, ako sam trudna, ako neću da živim tu, nek dođe on kod mene, ne interesuje me, nek viđaju unuče mene, ne moraju, to je to. Pa tu te pitam, šta ćeš ako oni ostane žele da te prihvate i da te vide? Pa neće, neka vide unuče mene, ne moraju da gledaju. Ukoliko ne žele? Pa evo, ne moraju, evo. Mislim, nekako sam trudna, nek vide unuče i to je to. Ne, nego ukoliko ne žele, ni tebe. Ako ne žele unuče, to je njihova sramota, brate. Iskreno. Nisu moja porodica, nije takva. Prvo, nisu ljudi, prvo je otac mi je s Kosova, majka mi je iz Bosne, tako da nisu to Indijanci ljudi. Pogotovo moj otac kojim poslom se bavi, da on tako da, prvo moji se uopšte ne oglašavaju, može burazer da nešto, moja keva ni koristi telefon kako treba. Dobro, možda tvoj brat iznosi stav tvoje porodice, sad ne ono prevodi, misli ni mali ni glupi. Ma ne, vidi, on, ja mu sad kažem, mnogo preterano sereš ako izbacuješ neke stvari i pričaš, zato što mene ovde remetiš i ovde svaka informacija koja meni dođe, ovde meni pravi problem. Znači, vataj jezik za zube i ne odgovaraj nikom ništa. Znači, ako ti igraš reality, ti igraš sa mnom reality. Boli me uvo za, znači, tvoje mišljenje, šta ti misliš? Ali Terza, skoro, pre neki dan si rekao da svako ko priča o njoj ima pravo i eto, opet, ne mogu ni u tvoji kući da pomatati ljudi šta da radi. Ali on je, je to istina? A otkud oni znaju da je to istina? Otkud znaju da je oni? Pa šta onda se oglašava? Pa ti to radiš. A šta ja radim? Ti je jedan dan pljuješ, a drugi dan kažeš je braniš. Ti si kriv za to. A nije tvoja vlada. On objašnjava svom bratu, naravno, kad je u dobrim odnosima sa mnom, naravno će se ograđi. Kad ste u lošim odnosima. On je rekao da je pljuje. On svima govori da me pljuju kad je loš sa mnom. Skoro ti rekao pre neki dan, Đorđe, čemu pričaš ti? Da, mora da vodi računa. Zato tvoja porodica, ljudi ne znaju šta da rade, da li da ćute, da li da se nerviraju. Normalno da treba ćute. Oni da ovo od projekta nisu. Oni ovo od projekta nisu. Dajte bre, ne sedite. Oni nisu za ovaj odnos zbog ovih stvari što se dešavaju. Da, da ćuti, da se oglašava. Ovi, znači ti se ne mešaj, gledaj svoju porodicu, ti se, jesam ja tvoj život mešao, jesam ja tvoj život mešao. Ti o svom ne možeš da vodiš računa. Ma ti ćeš da mi pričaš, gledaj svoj život, bre, budalo jedna. Pa evo gledam. Gledaj svoj život svog čoveka, gledaj. Evo gledam svog čoveka. Ti si našao moje porodice i pričaš ovde. Nema svoju porodicu, moja ću pričati o mojoj porodici. Jeba ću vam bre mamu pičku da ispogledajte mi brate. Ujo, možda je nemoj da zajebaš. Jesi čula bre klošarko jedna ta smrdljiva. Evo ga. Eto sad ti mi da kažem. E sad su ti ponosni tvoji. Pičko, to tako kažiš. Tebi ću pičko, tebi ću da kažem ja. Dobro, pa si mi si izvinjao. E, sad će Terza da nas bije. Ne, neću ja te. Tebe da bijem, tebe je Bog ubio. Tebe je Bog kaznio, budalo jedna. Bog je kaznio, pa vidite. Pokazala je prema tebi, pa pogledaj na što liči, pa znaš što liči, vidi na što liči s ovim zubima, pogledaj. Sa zubima? Šta ti meni, šta ti meni, šta ti meni, pičko? Smrdljiva pijetino jedna. Šta ti meni, reci mi pičko napolju, napolju mi reci, napolju pičko. Ne zajedno, juče mi se izvinjava. Završit će se ovo. Šta ćeš ti, šta ćeš ti? Ja ti sad kažem. Ne zemre, sramota me s tobom da se svađa, si sad ću kuršao, vratiš se u razeru. Opusi skurac, moj brat! E, nemoj ti jako!
Budalo ja, jedna bre, ne vrlo, znaš gde si šupalj bre, majmune jedna bre. Pokazat ću ti ja ko je majmunce, šupalj. Kome ćeš ti da pokažu bre, pičko jedna svoja. Bili ste naporni, ali vrlo interesantno. Ja jedan na tebe usta. Šta ti? Ča ljudi. Spušite mi kura, si ti ono. Popušit će ti mama koja.